i za Đorđem, kaže da se on igra s njenim emocijama. A Radiša je također se priključio klubu zaljubljenih. Šta se sa njim desilo i to ćete moći sutra da gledate. U svakom slučaju, mnogo ljubavi, mnogo svađe, spletkarenja i svega. To je ono što je obeležilo definitivno ovu sezonu, iako oni tvrde da su apsolutno iskreni jedni prema drugima, a kakvi su zaista, saznaće tek kada budu izašli iz kuće Velikog brata. Neko će večeras izaći i ovde nam se pridružiti na sceni, ako odlučujete vi, kao i proteklih nedelja, glasate za svog favorita, odnosno za onoga koga želite da sačuvate u kući Velikog brata. Dvoje sa najmanje vaših glasova bit će nominovani, a ukućeni će odlučiti ko od njih dvoje zaslužuje da izađe. Sada ćemo, kao i uvek, da pogledamo kojih petoro se nalazi u takozvanoj opasnoj zoni. Admir, Enis, Đorđe, Tatjana i Violeta. Jedan aplauz. To su dakle ukućani koji trenutno imaju najmanji broj vaših glasova po azbučnom redu. Situacija dakle totalno drugačija nego prošlog ponedeljka i može naravno da se promeni još u toku večeri. Imate još nekih sat vremena da odlučite, zato glasajte, glasajte, glasajte. Prošle nedelje smo zadržali Karla u kući i čini mi se da svi ukućani imaju neki problem sa njim. Juče su problemi počeli od rane zore. Idemo da vidimo šta se to dešavalo. Četrdeset prvi dan u kući Velikog brata. Svi ukućani osim Đorđa spavaju. Radiša, Manuel i Vladimir su u dnevnoj sobi. Pričaju o Karlu. Došao meni pre neko večer tamo napolju. Trebao si mene da pitaš kao prvo, a ne kao tu da komentarišeš kao vezano da ono da je peder i to, znaš. Ja tebi jesam rekao da sam prisustvovao kad se dvojica muškaraca, da sam mogao to da uradim, ali nije bilo baš tako kao što si ti rekao. Kako ja sam rekao, onako kako si mi ti rekao, kako sam ja shvatio, razumeš? Znam, ali nije bilo baš tako, bio je grupni kao seks, da sam mogao da budem s muškarcem, ali nisam hteo. Podbro, ja ne bi nikad došao u tu situaciju, a da nisam znao da su to takvi likovi, samo bi otišao odatle, razumiješ? Ako bi nešto katastrofa, ja to nikad neću da vratim, razumiješ? A ti čim prema tome nemaš, znači mene to ne zanima, da li si ti peder ili nisi, to je tvoja stvar, brale, tvoja stvar, čao, znači, razumiješ? Hvala, to pravi šminke od me polirano. Znaš ko se tebi vidio ovaj šminke? Čuva sam taj izraz. Šta? Za šminke, izraz 80. godina koriste. To pravi frajeri su ti se 80. godina svi šminkali. Nasika i oca, sedetka sam. Navali se, slabo noga. Ja se spegam kako ću izaći. I Manuele, sve zaboravim, nisam mogla se ne zapričam, svi spavali. Jeli, Arsov? Kakav je ovo način ovdje? Ma, brate, razočarao me mnogo. Razočarao i mene. Ja nisam ga nijedno pitao do sada, rekao, podrazumeva se. Ja što on pita sinoj, brate, tamo vam... Ja, ozbiljno je. ...bez riba, tamo vam ovdje iz kuće i ja rekao... Ajde da si smuvali tri djevojke pa da nisam sike baš na jednom. Ajde, jedna djevojka. Pa odakle znaš da nisu tri? Pjarko. Ažurkana. Šta se ne sjećaš? Ajke si Jurio. Duri mi me tako ćemo. Buri, e majke mi, kunem te. Znači, sjedak tu kao 5 minuti i 5 minuti. Igraš ti sa Jovana i kao Viki kao ovako. Ima fajke ću. I Danicu je sad to. I sad se ne sjeća. Lošo pijanstvo. Da nisam, se ljubio si ona, sjeća se. Se ljubio, ljubili smo se. I to baš, još tede pade da pa se ovdje u tebe. Sa ga pote, ljubio. To znam kada sam to... Ti se ništa ne sjećaš. Ona te drži i ti povraćaš i ljubi se s njom. Da, sta lupa. Skidava ti pantalone, brate, ono...
iz Venecije. Ljubna Kiša! Znaš kakav je WC bio? Sam ušla. Što? Ko je bio? Ne, pojma. Jao, juče kad me nije... A, ja zaboravila sam u Cipeliću. Jao, najveća je tragedija kad Đorđe izađe. Bože, preksi noć. Ja sam legla nepopišana. U kakim se? Pa da. Ma jedu ovo kupusa, brate. A, pa ja mislim da je to kupus. Gle, ovo budalo šta radi, Đorđe. Gle ga šta radi. Šta radi? Pa ga vidiš tamo? Gle šta radi? Da nebe. Pa su ti ja propadali. Ovako u noga se slomi i srca. Još da slavi ruke u džepu, jer bolje je bilo. Daj, daj. Cepi glavu pozadnje. Šta je u kvalu, šta? Pa da, gde da je za malo. 14.50. Veliki brat je okupio ukućane u dnevnoj sobi kako bi im dao novi dnevni zadatak. Čigre. Ukućani treba da se podele u dve ekipe. Članovi prve ekipe postaće čigre, a članovi druge ekipe deca koja se igraju čigrama. U dvorištu se nalaze krugovi na kojima će se čigre vrteti oko svoje ose kada počne muzička numera. Pored svake čigre stoji dete čiji je zadatak da, kada muzika prestane, doda čigri predmet koji drži u ruci. Zadatak čigri biće da predmet ubace u odgovarajući otvor na postolju. Ukućeni će dobiti nagradu iznenađenja ukoliko čigre ubace 4 od 6 predmeta u odgovarajući otvor za manje od 10 sekundi nakon prestanka muzike. Dvoje, Manueli, Anja. Pošto, kaži go, Dragana Nike su blizanci, zato sam. Zato zela moje dete, moju čigru. A baš ti je čigra, Kiki Jovana. Dobro bre, šta ti, nema veze. Arse i Enis, Alapača, Tanja i Manuel, Radiša, Đorđe. I gledala si, ja? Vladimir. Vlade, dijete. Tatjana Dragica. Kundumna glava. Karlo. Rukuju se, rukuju, oni koji putuju. Putuju se, putuju, oni koji putuju. Ti daj za lišće. Ko je to meni? Ona je u banjarkama. A ljudi. Oni koji putuju. Moram da nasi kolokok. Evo, kako se ovo vlaču, no? A, ljudi! Neba? Valjda. Nema ruku, e! Jes, ovo je zadnog, ja tu ovo gore. Griota. Ne, kako biste, Griota. Ne, Karlo. Šta je, mačko? Koliko si muva? Misli! Ajde, bre, ljudi, ej! Pa, kao neka strina sam. O, smijem gledaj. Kako tetka. Hvala pođe. Ti si dete, ja sam dete. Ja sam dete, ajde oči da si igravo. Neću. Si igravo poljupci. Poljupci da si igravo. Deca smo. Ne, si. Ajde, ko je, će biti padao. Ja je Daša sluša, ne ide u praksa. Brava, Cijanka! Kako bi oboja, lepo. A mene? Džo, niko je, crta će posao se tiče. Na muska. Popijemo. Ne, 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 ne,
Ćao.